Manje od nedelju dana ostalo je do početka 17. pozorišnog festivala Centra za kulturu. Da li je sve spremno, kako protiču poslednje pripreme, razgovaramo sa direktorom Centra za kulturu, Sašom Simonovićem. Događaj kojem se svi radujemo, pozorišni festival, 17. put ove godine, eto, pripreme su uveliko u toku, završne, prodaja karata ide dobro, očekujemo da će upravo ova nedelja biti ključna i da će se najveći broj pozorišnih ljubitelja odlučiti upravo da ove nedelje rezerviše i kupi karte za svoju predstavu koja im se dopada. Naša preporuka je uvek da kupe komplet karate, da pogledaju sve predstave, no eto, i zbog nekih možda vremenskih ograničenja i drugih, mi preporučujemo da pogledaju makar neku od predstava sa festivala. Pet pozorišnih predstava na festivalu, žanrovski različite, sa druge strane dobre glumačke ekipe i velike predstave ovoga puta u pitanju. Jeste, da, nekako smo se navikli i trudimo se da održimo kvalitet, da i ovaj festival zaista bude na zavidnom nivou kada se radi o izboru predstava. Brojne glumačke ekipe, kako ste rekli, sjajna scenografija, veliki dekori, tako da ozbiljne pozorišne kuće, tako da očekujemo da će publika uživati. Evo, mi festival započinjemo predstavom Nikšićkog pozorišta. To je predstava koja je imala premijeru pre samo nekoliko dana. Ljubo Bandović igra u toj predstavi. Oni će, osim kod nas, evo ovoj, da kažem, turi obilaska regiona, posjetiti kulturni centar Zlatibor, kao i festival u Užicu. Tako da, eto, bit će prilike da pogledamo tu predstavu. Zatim, jedna velika predstava Narodnog pozorišta, velika predstava Boška Buhe, večernje scene, zatim je tu Violinista na krovu i jedna sjajna, interesantna predstava Utopija danas. Tako da, uz jednu veliku i lepu izložbu Muzeja pozorišnih umetnosti Srbije, Osvoji Jovanović, mislim da će lepo potpuniti celu priču. Kada govorimo o pozorišnom festivalu, znamo da ga Aranđelovčani željno iščekuju. Da li imate informaciju koliko je ove godine zainteresovanost upravo naših, da kažemo, bližih komšija, Lazarevac, Mladenovac, znamo da dolaze i oni često kod nas? Pa jeste Mladenovac, Topola, Kragujevac, tako da, eto, to jeste nekada, kažem, i regionalna priča i ljubitelji pozorišta iz cele Šumadije posjećuju ovaj festival i treba reći da eto, to je naše zadovoljstvo, zaista izlazimo u susret i prilikom rezervacije nekako uvek i prema njima kao gostima dragim imamo neki poseban odnos, tako da uvek ostavimo i dobra mesta i eto, trudimo se da zaista budemo dobri domaćini. Ima li neka predstava koja se do sada izdvojila po prodaji karata, koja je to predstava privukla najveću pažnju publike, mada i ja savjetujem publici da dobro pročita zapravo radnju svih predstava i glumce, videće da je zapravo ozbiljna priča, a da ne zaboravimo i to, stoji upozorenje kada su godine zapravo publike u pitanju. Da, ajde da krenemo od poslednjeg. Zapravo smo videli par puta da je praksa da roditelji povedu malu decu na večernje predstave, verovatno idejom da u toj predstavi igraju neki poznati glumci pa da se fotografišu sa njima i tako dalje. Naša preporuka i zaista sada jeste i neka vrsta, ajde da kažemo, i određenog upustva gledaocima, da sve ove večernje predstave nisu za publiku ispod 16 godina, da to nije, dakle, radnja niti tok za mlađu publiku, postoje druge predstave koje su za njih, tako da, eto, to je neko ograničenje i neka naša topla preporuka za kupovinu karata. Tako da, eto, očekujemo, što se tiče koja predstava se za sada najbolje prodaje, pa sve podjednako, u principu uvek velike ansambli, velike pozorišne kuće nekako privuku najveću pažnju, ali upravo kako ste i vi rekli, uvek je naša preporuka da jednostavno, ako su u mogućnosti, pogledaju sve predstave.